Pozdrav svima i dobrodošli na YouTube kanal MIS83 tutoriali. U ovome videu objasnit ću vam na koji način da kreirate besplatan email nalog. Znači Gmail u pitanju i sad ću vam pokazati kako. Znači prvo otvorimo ovaj link. Njega ću da postavim u opisu tako da možete da ga iskopirati direktno. Zatim otvorimo Mozilla Firefox ili neki drugi browser. I sada ovde gore iskopiramo link i dobit ćete ovako jednu stranicu. Ovde piše Create your Google account. Znači da napravite vaš Google nalog. I sada šta je potrebno ovim poljima da se popunjava. Ime, prezime. U ime ćemo stavimo Pera. A u prezime Detlić, na primjer. Evo da bude lepo napisano velikim slovima. Zatim, ovde vam je da izaberete vaše korisničko ime i ujedno će vam to biti i email nalog. Znači, neko kad vam bude slao email, ovo će da mu posle date. Evo, na primjer, da bude Pera Detlić, ponovo. E sad, ovde ispiše ukoliko je već zauzeto, on vam ponudi da izaberete neki drugi koji je slobodan. Evo, na primer, ovo korisničko ime najbolje odgovara, sistem od njega. I sad vas pita za šifru. Ja ću da ukucam neku jednostavnu, na primer, 1, 2, 3, 4, 5. Mora duže, 6, 7, 8, 9, 10, i neka bude slovo A. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i slovo A. I sada moramo da izaberemo neki datum rođenja. Januar 20.1980. Ovde vas pita kojeg ste pola, da li ste muško ili žensko ili nešto treće. Stavit ćemo muško. Ovde broj telefona treba da stavite vaš, ja sad trenutno neću da stavim ništa. Ovde u email adresu, ako imate neku već ime adresu, možete da stavite, ja je nemam. I sada ću da ukucam ovde moj verifikacijni kod. Znači ovde kucamo, ovo je ovde kod što vam piše. Sada meni piše Mountain, vam će piše nešto drugo. Mountain. Idemo do niže i kažemo da prihvatamo uslove, a ovde izaberete vašu lokaciju. Meni je trenutno Srbija, ukoliko hoćete neku drugu stisnete ovde i onda izaberete od ovih zemalja koju zemlju i idete next step. I kaže continue to Google, stisnite continue. Ovde će vam biti vaša ime adresa koja je napravljena. To smo malo pre, znači to ime korisničko izabrali. I to je ujedno i ime adresa. Znači stisnemo continue. Treba da sačekamo da vidimo šta će da odradi. Evo ga, treba da učita. I sad prvi put izbacio ovako jedan ekrančić. Možete stisnete ovde X. I ovde su vam znači inbox poruke. One su tamne, crne boje, znači kao malo podebljena slova, to kada niste pročitali. Evo sad ću da pročitamo prvu, kliknemo na jednu poruku, jedan put. Ovo smo kao pročitali, idemo ovde, stisnemo levim klikom na inbox i vidite da su sad slova tanja. Znači ovo što su tanja slova, to je pročitano. A ovo što su deblja slova, to znači nije pročitano i trebamo da pročitamo. I sada ovde vidite Pera piše, znači to nam je ime i prezime, znači ovde je upisalo ime. Ovde kada stisnete na OP, možete da se izlogujete, a ovde vam piše ime, prezime i ime email naloga. Znači ovo dajete prijateljima kada budete hteli da vas kontaktiraju preko emaila. Evo sada ćemo da selektujemo, znači sistemo 1, 2, 3
idemo ovde more, na primer, i sad ću da stavim mark as read, znači kada sam sve pročitao. Evo, znači sad sistem ponovno na inbox i sad su sve. Znači možemo da deselektujemo i sad su sve kao poruke pročitane. Evo, znači nije bilo ništa teško i nadam se da ste naučili nešto novo i slobodno komentarišite, glasajte i prijavite se na ovaj kanal jer uskoro vas očekuju novi korisni tutorial. Pozdrav i hvala.